proizvodnja ne može da čeka, ona radimo, pravimo zalihe, ali sir kao sir nije ni problem, on će čeka, što više čeka, on je bolji, kvalitetniji. Javljaju se sad drugi problemi oko otkup stoke, ovi ljudi koji čuvaju jagnje, ovce, oni imaju problem, sad im stiže jagnjad, oni ne znaju šta s njim. Ja sam recimo ga isto imam telci, nema kome da se dadu, neće niko da otkupi, tu malo država ništa ne radi po tom pitanju, ali nadam se da će da bude. Ima li ucene malo da vam obaraju cenu sada? Ovi koji bi da otkupi? Ima normalno, to kao i u svako krizno vreme profitiraju prevaranti i lopovi. Znači, javljaju se sad ljudi koji su otkupljivali jaganjci za 300-330 dinara po kilo, sad nude 200 dinara. Znači, ucena. Prosto ucenjuju se. Dakle, on mora da bi kupio seme, da kupi đubre, a cena nikakva. Tako da ne znam šta posle ovoga, šta će da ispadne. Tako da, a šta s ovim, teladima koje ste imali? Šta sad dalje s njima? Koje imate? Nešto, ja igram slučaja, ostavljam to za dalji priplod. One su ženska, idu na junice, pa povećavam stado. Šta ja mogu, kad ne nema ko da ga otkupi. Imam problem je drugi, recimo, ajde, telad će i ostanu, će za bikovi, nije bitno, ali problem je, ima stoka i za prinudno klanje se javlja sad. To neće niko da otkupi. Prinuđen si da je pusti da ugine. Ja sam imao problem s kravu. Znači, i prinuđen sam da je pustim da ugine, da bi je zakopao. Ne znam šta. Nema natkupci, nema klanice, nema, niko se ne javlja za to. Pa dobro, kad je ono bilo oko svinjske kuge, bila je organizacija da vam se otkupi, a sad? Sad, ta se država pojavila u fulu, što kažu. Da. I policija, inspekcija i svi. A sad, svi umišlju rupu, kriju se i puste si sam, prepušte si, pa se snalazi. Ne znam šta da ti kažem nešto. Znači, mi shvatamo virus kao virus, ali to što opet mi kao seljaci treba da iznesemo i da nahranite Srbiju. Da nahranite Srbiju, da. Molim. Kažem da nahranite Srbiju. Da hranite Srbiju. E da, opet se to jaga lomi nama od grbinu. Ne razumem to. Znači, frizeri može da pomogne. Će pomogne i Alatnicu Krstić, će pomogne svi, a nas seljaci nema nas nigde. Pa i mi imamo štete. Ja sam igrom slučaja jutro spričao sa čoveka koji proizvodi koke nosilje, pilići. Sad je, kaže, ako se ne pojavi u ovaj mesec neka nešto od državu, znači on je sve tempirao proizvodnju za sada prodaje, on će propadne čovjek, a ozbiljno se bavi time, tako da ne znam ko će ispadne posle ovoga. Ministar Nedimović ministar Nedimović je Saša najavio da će poljoprivredni proizvođači koji imaju registrovana gazdinstva, da će im država pomoći da plasiraju jagance, pretpostavljam i telad. Je li vas neko zvao da vas... Goran Popović, jer se javljao? Ne, nema ga. Goran samo daje izjavu preko Pirotske vesti ili ne znam koji su to. Da... Ne izlazimo. Biva nekakvu priča njegovu, ne znam kako se izrazim. Znači, ja znam u stvari, ali pokušavam da kanališem sve to. Tako da, nije vreme sada se priča za to. Ali... Šta očekujete vi? Ovo će se dogoditi kad se dogodi da bude sve u redu. A do tada,
koji je put država da pomogne, gde ćete vi s plasmanom, gde vaši magazini su puni? Pa, mislim da bi trebala država da malo veći odziv prema seljaka, znači da konkretno nama sad trebaju i sredstva. Tije 100 evra, recimo da što oni kažu će da dadu, posle mi ne trebaju. Znači, konkretno ili da mi proda sir, da mi nalje tržiše, neka ga ona i otkupe, jaganjci neka otkupe da ih padište u nivladnjače. Što mi da trpimo neku štetu? Znači, mi smo proizveli, ne znam, odakle znam šta da ti kažem, verovatno nema pare u državu i ko to više zna šta može da bude, ne znam nešto. Ajde da, Sale, može da bude da ćutim. Ha, ti si, znamo svi, veoma vredan, pošten čovek koji pošteno hrani svoju porodicu i živi od rada pre svega, i ja se nadam da će takvi ipak sačuvati sve ono što imaju i da će biti dobro. Evo, ja da ti poželim da bude sve dobro. Pa hvala ti, pa daj Bože da bude, da ne samo meni, na svi da bude dobro. Upravo tako. I nama će dobro. Ajde Bože zdravlje tamo da se za 1. maj vidimo. Ajde Bože da smo živi i zdravi, važi. Srećan rad, srećan rad.